Следуеше справи на програми Радио Телевизија Стара Пазова пред 29. септембер, року 2020. Президент Српска Александар Вучић, а председа сполошности Eagle Hills Мухамед Алабар днес навштивили заверичне праце на виставбе објекту Галерија Белграјд в рамци проекту Белеград на воде. Иде о виставбу грандиозного накупного центра великости 300 000 штворцових метров. 93 000 штворцових метров са буде пренаимаћ. В објекте буде пријестор пре рештаурације, велику киносијењ с више 1700 мјест, а велике парковације мјесто. Президент Српска увједол, же је тога часу уведене ставениско највећим ставениском њелен в Белеграде, але ај в целом регионе, а тога часу је нависта обе галерије Белеград ангажоване аж 2850 роботников. Рјадићер сполошности Eagle Hills Мухамед Алабар вигласил, же Белеград зазнаменава стали раст а развој, чим се става световоу метрополов, до ктореј је годне ај в будуцности инвестовать. Додал, же в рамци проекту Белеград на воде буде вложене приближње 3,5 милиард доларов, чим буде в будуцности назвеску, а злашт туристицкого, њерен Белеград, але ај целе Српско. Президент Српска Александар Вучић на навштеве заверечних прац на вибудовањи објекту Галерија Белеград в рамци проекту Белеград на воде вигласил, же в надхадзејуцих днјох урчи мандатара новеј републиковеј влади. Председа зромађенја автономнеј покрајини Војводђини Иштван Пастор пре суботицку Панон радиотелевизију увједол, же нормализација встјахов меѓу Српском а такзваним Косовом не зависи иба од опсаху рокованји, але ај од тога кто их веђе. Пастор увједол, же к зрихленју разговору меѓу Белеградом а Приштиною дошло, кеќ са до тога процесу запојили ај Спојене Штати Америцке, чо је виследком Вошингтонска подписана змлува, а потом ај недавна навшћева Америцкего висланца президента USA пре дијалог Белеграду а Приштини. Обец Стара Пазова ај в томто року уделила ненавратне простријетки подникаћилом микро а малим правницким особам в целковеј годноће 6 милионов динаров, чо је о 1 милион вјадзење жвлањи. Ненавратне простријетки ако једноразову помоц в годноће 50 000 динаров можно виужить пре задоважење новеј алебо поуживанеј вибави а стројов, части и стројов алебо специјализованего нарађа, ако ај пре репроматеријал а суровини. О уведене субвенције са ухадзало 120 потника ћељову. До 2. октобра виписани је субех на уђелење ненавратних простријетков пре задоважење пчелих друштјев а новеј вибави пре пчеларство в року 2020 на уземи опце Стара Пазова. Пре тјето учели урчене је 700 000 динаров. Ненавратне простријетки пре потпору инвестицији на закладје тохто субеху урчују са во вишке 70% с целкових тровов. Максимални винос, о ктори са можно ухадзаћ, не може бить већи од 60 000 динаров, а право учасћи мају физицке особи носићеља пољно-господарског газдовства. Тлачиво си можно пребраћ на официјалне странке опце Стара Пазова. Акцију контроли цукру в крви а тлаку в организацији Червенего крижа Старопазовског дому здравја, ктора була напланована на днес в Старој Пазове, одрочили, а то на штвртог со зачетком о 9. године. Напланована була при прилежитости Световего дня срца, а со замером информовања о том, же су хороби срца а крвних цијеви меѓу главними причинами смрћи. Организатори припоминају вшетким опчаном, аби не рањајковали в припаде, же си хцу на штвртог сконтроловать гладину цукру в крви. Днес менини ославују Михаловија. Михал је мужске мено хебрејского původу, где ма подобу Михаел, а визнам му је тен, ктори је ако пан Бог. Библија се спомина Михаел ако један зо седмих арханјелов, ба ажих водца в боји, а прето са нескоршије в католицком набоженстве з него вивија патрон Војаков. Ако особне мено Михал се зарађује меѓу најпопуларнејшије крешћанске мена, подјем сјахају ровнако ако католици, тага је
protestanti. V Srbsku sa toto meno bežne vyskytuje. Jeho nositeľov oslovujeme aj Mišo alebo Miško. Zajtra bude premenlivá oblačnosť s krátkými slnečnými obdobiami a s možným krátkotrvajúcim lejakom. Popoludní a zvlášť koncom dňa v Banáte budú možné lejaky. Vietor silnejší severozápadného smeru. Minimálna teplota 9 až 11 stupňov a maximálna denná 18 až 20 stupňov Celzia. Vo štvrtok bude premenlivá oblačnosť s občasným dažďom. V piatok meteorológovia zahlasujú dlhšie slnečné obdobia a teplota stúpne. Meniny dnes teda oslavujú Michalovia. Oslávencom gratulujeme a uvádzame záverom spravodajstva ľudové príslovie o počasí, ktoré hovorí, že hrmenie na Michala mnoho obilia a ovocia znamená. To však meteorológovia nepredpovedajú do konca dňa. My vám želáme pekný zvyšok večera a dovidenia.